Dragi gledalci kanala Media Group 011, dobrodošli na Narodni sabor koji se održava ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Dobro veče učesnicima i učesnicama Narodnog sabora. Večera sa nama Gordana, Biljana, Mira, Nada, Vera, Zorka i Ljuba. Ihos, kako se sa slobodnjacima, druži, ako se prohinio. Drugu polovinu. A druga polovina, Aleksandar, Miloš, Srđan, Slaven. Spavač. I večer ćemo početi sa Gordanom. Gordana? Danas nije petak. Nije petak, obično smo petkom nekada govorili da je petkom Narodni sabor, ali sada je, pardon, profesorski sabor, ali malo je došlo do nekih promjena. Sada je profesorski sabor ponedjeljkom sa Narodnim saborom. Sa Narodnim saborom i tako. Gordana, ali evo večeras bi mogli da diskutujemo o dva pitanja. Mini Schengen i protesti u Loznici. Jao, to smo sve sad sve ispričali, što kaže, u jednom ogorčenju, ono, nemam reći. Evo, baš sam rekla, zamislite vi da neko potpisuje otvorene granice sa državom koja je nosioc secesije one druge države. To mi radimo. Ja ne znam da li zbilja to novo ime za mini Schengen. Je li to Velika Albanija u kojoj spada sad sva Srbija? Znači, i Severna Makedonija. I Severna Makedonija. Znači, zaista, to je napredak. Čujem, izlazimo na more. Eto, to je prosto, ja mislim, ni jedan državnik, mi ne možemo da ga nađemo koji ovakve stvari radi sobstvenoj državi. Zaista. Znači, koji sam briše granice. Osobito tamo gdje je bilo problema i sa ratom. Ali evo, Gordane, neki su to protumačili kao... Lično, ono. Evo sad, Evropska unija nije ništa pokazala godinama i evo sad su se tri države ujedinile da budu slobodne. Da, da. U kom smislu slobodne? Ako mi znamo da ovdje ima, da je država sa kojoj smo se pre svega ujedinili je nosilac narkog trafikinga i ostalih kriminalnih radnji, koja je to naša dobit? Pa nevjerojatno paradajzalno, ja ne vidim drugih. Gordana, Zorka je nešto htjela da prokomentariše. On ništa, sasvim spontano sam htjela da kažem. Šta nas briga za Evropsku uniju i za njen stav o tome da li treba da se proširi ili ne. Većina našeg naroda ne želi. Ali evo sad tri zemlje. Pa šta, jel mi moramo... Unija, Balkanska unija. Oni nam služe kao negativan primjer. Treba da imamo samostalna nezavisna zemlja koja može samo da ima bilateralne ugovore ekonomske prirode sa bilo kojom od tih eventualno zemlja. A da li je ovo ekonomski ugovor? Pa ja mislim da nije, sigurno. Sve samo nije ekonomski. To je moja lična procena, više politička, normalno. I sve u funkciji srozavanja ugleda i teritorijalnog i privrednog i bilo kakvog kulturnog, nacionalnog Srbije. To je bilo kao da se Turska ujedina sa Grčkom. Znači, u tom smislu. Tako vi smatrate. Pa tu negde, mislim, prosto, ako smo mi bili u ratnim sukobima i ne znam, traje tak izdaje, ne znam koliko, ne razumijem koji je smisao brisanja granica, osobito što oni su nerazvijeniji deo, prosto u čemu je naša dobit, ta ekonomska, bilo koja. Biljana pažljivo sluša. Biljana ne gleda televiziju i pojma nema, evo sad čuje. Čujete ekskluzivno šta se dešava, mini Schengen, između tri zemlje. Čekaj, Albanija? Albanija, Severna Makedonija, Srbija. Znači, to je tiha izdaja i potpis, ono, nema više Srbije, je li to, ili šta? Pa sad ne znam kako bi moglo da se tumači, ali... Pa ja pitam, da li je to to? Da se provuče onako... U šarenom papiriću. A da li je to unija između tri zemlje, kad već... Zašto bi bila unija? Pa niko se ne ujedinjuje sa... Iz kojih razloga? Pa niko se ne ujedinjuje sa, što kaže, svojim neprijateljima. Jednostavno, to je vrlo jednostavno. Evo, da li bi ikad Grčka pristala da se na taj način ujedini Turskom, ili Turska vjerojatno bi, ali Grčka ne bi, eto. To je ta
taj modus, na koji način može granice neke koje prosto neko, mi gubimo deo teritorije i borimo se da ne izgubimo taj deo teritorije. I znači, mi pomažemo neprijatelju da on bude u boljoj poziciji, da zapravo tu se cesiju završi. Eto, to je smisao to. Zorka je htjela nešto prokomentariše. Pa ništa, samo da je to potpuno neprirodan i nasilan potez koji on radi, opet bez da poštuje volju srpskog naroda. Niko od Srba to ne želi, niti hoće, niti pristaje na takav akt. To je u stvari čin izdaje naših interesa i Štoklo mu preporučujemo da da ostavku, da se smakne na miran način sa svoje pozicije. Ili pak da pozovemo narod, mi ovako kao obični građani, lepo da dođemo, da se prikupimo, da imamo tu moć medija, pa da pozovemo i da se ne razilazimo dok ne ode i dok ne dođe onaj koji će da postupa po ispunjava volju naroda. To je vrlo jednostavno i izvodljivo. Da pitamo ostale učesnice, Miro, vaše viđenje? Šta reći, slažem, mini Schengen. Slažem se, znači sa Gordanom. Čin okupacije da se neprijatelju da bolje pozicije. Nado, vi? Pa, meni to liči na neko obavljanje posla za Europsku uniju, pošto Europska Ali evo sad, neki su komentari se, izvinite, Nado, što vas pre svega prekidam. Evo, Europska unija čuti, nema Europske unije, može se komentarisati kako god. Ali evo sad, Unija, tri balkanske zemlje, kako to vama sad deluje? Pa kažem, to nešto kao neće nas, da su nas hteli, odavno bi nas i primili u Europsku uniju. E sad, Evropska unija izgleda meni to liči kao da je stid da sada prihvati Srbiju, Makedoniju i Albaniju zato što ih nije prihvatila i pošto se sada njima pozicija ljulja, ja mislim, tako vidim informacije i da svuda ključa. I sada, eto, kao ovaj naš svemogući, sve prepametni, prepodobni, će da obavi posao i da eto, ugura na neki način jednu malu uniju, pa da pripoji velikoj uniji, ali sve zbog te droge. Mislim, ja mislim, droga je uglavnom glavni artikal u svetu, uvek bila i uvek će biti. A ne znam zašto to ne legalizuju, mislim, kao i gomilu stvari, kao što je bio alkohol. Alkohol je bio prohibicija, pa sad je bio Da pitamo Veru, Vera? Ja mislim da je to izdaja naroda, zemlje, radi tuđih interesa, da bi mogli sprovoditi svoje interese, jer mi smo bogata zemlja i bez njih ne trebaju oni nama, bi mi sami mogli da ostanemo bez drugih, ali pošto imamo bogatstvo, imamo dosta toga, znači mi, on ugađa drugima, neprijateljima, izdaje svoj narod, radi tuđih interesa, to je to. Gradi puteve zbog drugih, da bi mogli bolje da nas osvajaju, da koriste bolje naša bogatstva i tako dalje. Da pitamo nešto i Ljubu. Ljubo, večera ste među danama. Uvijek rado bio. Ljubo, kako su dame diskutovale o mini Schengenu, kako? Lepo sam par ima grešaka, nisu to političari u pitanju, nego politikanti. A zašto politikanti? Prvo rođeni politikanti, platino duša. Slušaj, srpski narod je imao državu koja je izlazila na more. Tako već. Pa polako će prvo bilo što Albanija država, pa po pola Albanije srpski narod koji je imao promjene veru i večera. Pa Crna Gora se odvojila, pa Srbija se odbacila od mora. I smanjuje se polako po širinu. I dobra je stvar što nećemo biti jedina država koja se graniči sama sa sobom. E sad, smanjuje se teritorija, a sa mini Schengenom, a maksi švercom. Do čega dolazi? Pa sad se i Srbija smanjuje po visini, utapa se. Eto, to je to. A ovo je Evropska unija, tu četvrti rajbi, čiji je vođa opet Nemačka. I ona se bori protiv Srba do zadnjih Srbina, iz osveta. To su sve te priče, gotovo. Kakav Schengen, kakve bakrate, kakve gluposti. Treba Srbi da se istope kogu da smenja. A dok se budemo ovako skupljali, pričali, dok ne uzmemo one pedagoške motke, ništa nema puta. To ti govori čovjek koji je osmoj djecin, koji ima i unučad, i ovo i ono. I baš ne briga iz ovog koji je rekla, aj ti te kuće. Sada ko idi bre, bato, pa nismo sve prije smena.
pričam još. A ko je rekao da idete kući? Ono je Batu Bele Majke. Hoćeš vi sad ispričati jedan. Ne, ne, to ćemo ostaviti za završnu reč. Vratit ćemo se do Gordane. Gordana, aktuelnost današnjeg dana, protesti u Loznici, da li ste pratili? Pa eto, nisam pratila od... Ovo mi je bilo dovoljno ružno, što kaže. Moram da kažem, od kada je leto počelo, ovaj politički establishment ima vrlo agresivan pristup i gleda da u toku leta donese najgore moguće zakone i uradi još što gože, znači to je u vezi sa Republikom Srpskom i sa ovom Unijom i sa ne znam kojim zakonima i tako dalje. Što se tiče, eto, u okviru toga je to u Loznici, znači samo znači grupa bezumnika može da kaže da i da potvrdi onu odluku koju se... Znači ja ne mogu da... Ne znam zašto bi uopšte čovjek birao bolje reči. Gordana, pomenuli ste Republiku Srpsku. Kako vidite trenutnu situaciju oko Republike Srpske? Pa mislim da se zapravo Republika Srpska dobro brani. U suštini, mi moramo tu da... ne možemo baš da se pravimo ludi, zato što je Srbija garant Dejtonskog sporazuma i ona bi morala da istupi sa stavom da jedan komesar ne može biti zakonodavno telo. To bi bilo više nego dovoljno u ovoj situaciji. Svako izbjegavanje toga je zapravo rat i delo protiv Republike Srpske. Upravo to radi. Znači, to je to. Zorka je tela da se nadoveže na Gordanu. Ne, baš čitala dobar komentar jedan danas negde na internetu da Vučić ne preduzima ništa što bi bilo u prilog odbrane Dodika, odnosno Republike Srpske, i da se ponaša više kao oponent ovaj pristalica muslimanske i one amisikute strane, odnosno nije garant za sprovođenje Dejtonskog sporazuma, koji je Srbini predstavnik srpske populacije, onda se zna na čiji strani treba bude. A on je bio veoma mlak, neodređen, odnosno nije se zauzeo za naše interese. Apsolutno. Imam jednu dopunu. No, Gordanin, ovo, pravo je kad kaže zakon i ovo ono, ali prave štetu kao odlazić. I to je potreća na Nemce, opet ja sa Nemce. Kad su se podlačili, kad su počeli da beže, nisu još potrećali polako. Pa su uništavali pragove od Čine. A tako i ovi uništavaju svoje tragove, da pravi za sebe što već uđeće. To je to. Ja bih se samo nadovezala da generalno u svetu mislim da kolabira imperializam i globalizam i da cela ova priča oko vakcinacije da se s ovom odvuku što više pokojne do korlaze. Miro, dobro. Nado, vi? Situacija oko Republike Srpske, proteste u Loznici. Nisam upoznata sa protestima u Loznici, ne znam zašto je to. Ali ajde kažemo, sve u Loznici je vezano za Rio Tinto. A da, pa, predpostavljala sam. Ali dobro je da su ljudi svesni i da je to bio, u stvari, veliki rad profesorskog foruma, da su ljudi došli tamo i obavestili narod šta znači Rio Tinto za jednu sredinu. To je dobro. A ovo za ovo drugo što mini Schengen, to tako. To smo rekli. Ja... Ali situacija oko Republike Srpske... Da, oko Republike Srpske ja se pravo da vam kažem čudim kako je moguće da se Republika Srpska uopšte održi ovako kako jeste, uz ovolike pritiske i plus što je u sastavu Bosne i Hercegovine, ta Unija, ne znam ja. I to je sve meni vrlo klimavo i vrlo, vrlo, vrlo perfidno napravljeno. Ja samo se bojim da će svaki moment, jer je napadaju, svaki čas gledaju da je da tu Republiku Srpsku nekako sruše. E sad... Da li pokušavaju rušenje Republike Srpske da. I... Da. Da li pokušavaju da možda čak i Srbima stave da doznaju da su genocide narod? Ma naravno, to se radi vekovi. I da će srpski jezik da bude jezik manjine u Bosni. Znaš ko je lek za
jednostavna stvar, da se napravi dve baze. U Republici Srpske Srbije da napravi jednu bazu, a u Republici Srbije, u Republici Srpske, jednu bazu, a u Republici Srbije, u Rusiji, jednu bazu. I onda imaš basne vlade, Drina, Krivota, Drina, Tetisla i to. Pa da su Rusi hteli da odbrane Kosovo, nisu, oni, bi, nisu. Oni bi već i Kosovo odbranili. Ne, ne, ne. Ali nisu hteli? Ne, može. Mogle kad je bilo onako stanje onda, ali Rusi onda nisu bili u stanju. Ne brani, ni ti kudi, ni Rusi. Zorka bi htjela nešto sa nadoveže. Prema informacijama kojima ja raspolažem, ovo što se dešavalo danas u Loznici vezano za Rio Tinto, odnosno eksploatacija terena Jadara, tako veći, Lizi i tako dalje. Vučić je svojevremeno rekao i obećao narodu tamo da će o tome odlučivati tek posle sprovedenog referenduma na tu temu. Prosto ih nije održao reč, prevario ih je. Otišao, vidjeli smo da pregovara sa našim velikim prijateljima, jel? Među vremenu je stvar sa Rio Tintom završena, znači prekršio svoje obećanje, prevario narod. Šta reći? Zorka, bi ste dali neko svoje veđenje? Nisam dva slična naroda, nisam isti narod, ali imamo takve toke. A šta je Sibir nego ropska? Ljudi, mi se izvinjavamo. Diskusija je već onako, što bi se reklo, uzavrela. Ali da pitamo i ostale učesnike Narodnog sabora. Aleksandre? Vratit ću se za završnu reč. Aleksandre, tri stvari diskutujemo. Mini Schengen, protesti u Loznici i situacija oko Republike Srpske. Pa, mini Schengen, već smo nešto rekli i Simić, narkovanje, a i projekt Velike Albane, to je albanske države. Koliko svećem, neko je veše od Nordovovac, da li Hanke ili neko sličan, konstatovao ranije da su Albanci tumor na škivu Evrope, tako šire kao tumor. A sad sa ovom narkovinijom, u kojoj ako se ispoštuju to ukidanje unutrašnjih granica, slobodan protok robe, kapitala, ljudi i slično, to znači njihovo širenje kao što je bilo na Kosovo. To znači dođe Albanac sa priljevim parama od ranije od izveza oružja, ali i heroina. Za preko Švajcarske onih uhodanih kanala iz Grujičke vlade, Švajcarske, znači dođe sa parama i ponudi Srbima na tim graničnim područjima neku veliku svotu. Ako ovaj odbije, onda dođe druga ekipa koja mu dignu vazduh, koju će zapali i slično. Znači, tako se oni šire. I sad, kad nemaju granice. Zato je postao onaj zakon još za vreme Tita i Miloševića, čak i stranci koji su, administracija koja to ukinula, pa su vratili, jer su shvatili kako se Albanci šire. Znači, uvijek je na Kosovu bar postoja taj zakon da nema međuetničke prodaje zemlje, da ne bi bilo promene etničke slike. A to je sad sa ovom narkounijom, apsolutno će ići u tom pravcu stvari. Aleksandre, proteste u Loznici? Nisam nešto pratio, osim pokušao da ne relativno malo ljudi, ali leto je... Sem toga, mislim da je bitnije trenutno da li peticija neka ili treba 5000 potpisa za da se to pokrenete. Situacija oko Republike Srpske, da li ste pratili? To je u vezi ovog komesara što je potpisao za negiranje genocida i to. Mislim da je Dodik, kakav god je, daleko nacionalno odgovorniji od ovog našeg rezultata. Da vodi računa koliko može i da je preduzeo korake koje treba, povlačenje svoje iz predsjedništva i postavljam još srpske funkcionare. A Bosna funkcioniše po principu konsenzusa, znači morat će ipak da malo sedu da razgovara. Da tamo stvari idu svojim tokom. Koji nije toliko negativan kao što se dešava kod nas sa tom zakonom. Toliko od vas, Aleksandre. Aleksandre, hvala puno. Ostavljamo onih minut za završnu reč, a možda bi već i mogli da počinjemo sa završnom reči, jer smo već odmakli sa video emisijom. Počet ćemo sa Zorkom. Zorka, minut.
Završna reč sa večerašnjeg Narodnog sabora. Diskutovali smo o mini Šengenu, situaciji u Republici Srpskoj i protestima u Loznici. Pa dobro, sve vidimo da se ništa ne razvija u pozitivnom smeru, sve gore i gore, šta da ti kažem, mislim, ovo je vreme za njegovu smenu. Toliko od vas, Zorka. Dobro. Ljuba? Molim. Ljubo, pardon. Ajde. Završna reč, diskutovali smo o Republici Srpskoj, protestima u Loznici i potpisivanju mini Šengena. Dobro, i? Vaša završna reč, posle ti ideš. Moja završna reč da se nalazim u fenomenalno lepom društvu, sve slobodne osobe, hole, poseban vazir. Slobodne umne. Ne, ona je u zauzeti. Tako ni? Mislili ste slobodne umne. Molim? Ko da umre? Ma nema niko da umre, ima sve da živimo. Posle smrti se živi. Ko je umanje? Zorka se nas nadoveže. To kaže mi, posle smrti se nastavlja život. Nije, posle smrti se smrtuje. Jel još nije vremena? Još pola minuta. Hoćeš vic? Može. U tih pola minuta, ako možda stane. Ajde. Što moja do Kanadi drvoseća dobro zaradi. I čovjek lepo se spakuje i ode u Kanadu. Prijevi se tamo u firmu koja posjeća drvoseće. Zadlože ono motorku i ode u kamp na spavanje. I sutra ujutru zajedno s svojim momcima u šumu. I kad se vrati predveće, ovim nasekao se po jedno 15 kubika drveta, a moja salu znoj jedva tri. Sutra dan ponovo, ovih 15 kubika, 20 kako ko, moja sad 2 kubika, nema snaga. Trećeg dana jedan kubik, četvrtog dana prišao jedan od njih, kaže, bacao, kaži mi bro, čemu se radi bre, vipe, 20 kubika, ja je stigao do jednog. Šta radiš? Pa kaže, ništa, kaže, ujutru se dignem, odim u toaletu, uručim ovu svoju toaletu preko Vitalinju, pa ja radim to, pa popijem kafu, pa i ja to radim. Uzem motorku, pa i ja uzem motorku, podijem u šumu, pa i ja odim u šumu. Pa uključim motorku, pa uključiš. Dame su se nasmejale. Ne, nego. Ti nisi dama, ti ne se smeš. Evo, ja se ne smijem, ja se ne smijem. Još ima? Nema, nema, probili smo. Vera, minut, završna reč. Diskutovali smo o protestima u Loznici, situacija u Republici Srpskoj, mini Schengen. Pa eto, sve loše i loše ide velikom brzinom, đavo radi što brže može, neumoran je, a mi spavamo. Jedino se bojim još da ne bude kako predviđaju gladi, rata, 6 mjeseci gladi, 6 mjeseci rata, tako da, eto, to nam se piše. Toliko od vas, Vera. Da. Vera, hvala. Nado, ja samo završna reč. Se divim ljudima koji mogu ovo sve da gledaju i da ništa ne predvizivaju. Prosto svaka im čast. Da oni čekaju da se ovo sve sva zlodela odvijaju, a da ništa ne predizuje, ništa. Nadal, toliko od vas, hvala. Miro, završna reč. Završna reč. Posle ove tri diskusije koje smo... Ovo je samo segment globalizma. Znači, kako se ovde napada Srbija na jedan način, na slične načine napada i druge države i sve del šire slike. Toliko od vas, Miro? Da. Hvala. Gordana, minut, završna reč. Šta reći, ono, jednom ćemo se valjda probuditi i početi da se borimo. Neka od ovih stvari će delovati na naroda. Ili možda neka od još težih, ali svakako dolaze veliki događaj koji će nas okupiti. Gordana, hvala. Miljana, minut. Neupućena. Sve sam rekla. Šta imam da dodam? Sve ste saznali večeras u okviru Narodnog sabora. Ma sve slušam. Sve slušam, samo se pitam, svi oni koji se pitaju i svi čekaju da neko nešto uradi, da li ti isti koji takvo pitanje postavljaju su nešto uradi? Lično. To je to. Miljana. Završnica, nema više. Hvala puno. Aleksandre, sa vama večer završavamo. Da, samo da konstatujemo da već godinu i nešto zajednički zahtev svih ovih organizacija koje se najarbalu je raspuštanje nelegitimne skupštine, to još uvijek nije ispunjeno, tako da je
do pobede. Nema predaje da citiram narednu patrolu. Toliko od vas, Aleksandre. Aleksandre, hvala puno i sa vama večer završavamo. Dragi gledalci kanala Media Group, to je bilo sve za večerašnji Narodni sabor. Hvala vam na pažnji. Thank you.